Dobrodošli ponovo na kanalu Mi to tako JNS i dobrodošli u još jedan video recept od mene. Ako ste po prvi put na ovom kanalu, zapratite ovaj kanal, lajkajte koji video, gledajte one stare video, možda je baš neki video za vas. Pridružite se ovom kanalu i za vas je to skroz besplatno, a nama pružate itekako veliku šansu da što pre i što brže rastemo. Podelite koji video recept ili neki video podelite sa vašim prijateljima kako bi nas što brže i što više pronašli. A sad vratimo se na ovu moju poslasticu. Hvala unapred svima. U današnjem videu pravit ćemo jednu tortu koja je fenomenalna, znači jako ukusna, slatka. Tortu za sve koje vole čokoladu, znači ovo je čokoladna Dickmanns torta sa nutelom i kompotom od krušaka. Znači nešto između onako slatkog i osvežavajućeg. Sad vi možete naravno da stavite i kompot po vašoj želji, po vašem ukusu. Ja sam ovaj put koristila kompot od kruške i imala sam domaći kompot. Tako da eto, to ostavljam na vama da koristite kompot po vašoj procjeni. Uživajte u ovom videu, ja ću celokupni recept, odnosno ima tu par stvari koje sam vam već upisala, ali upisat ću vam, eto recimo za ovo, ništa to nije teško, verujte mi, za koru ću da vam upišem dole u opisu videa recept, a za puding vidjet ćete i sami, pogledajte video do samog kraja i vidjet ćete. Uživajte u ovom video receptu i hvala još jednom svima na gledanju. Kao što možete da vidite u ovom prvo što pravit ćemo koru. Znači ja sam prvo moje sve sastojke pripremila i sad ćemo da napravimo koru. Jaja lupamo i odvojit ćemo belanca od žumanca ili kako god neko kaže žumanca od belanca i to ćemo posebno da umutimo, vidjeli ste i sami kako i u belanca uvek stavljam, prvo što uradim gde mutim belanca to je očistim ovu činiju sa malo limunovog soka ili sa malo sirće. U belanca obavezno dodajte malo soli, znači prstohvat soli i dodajte po vašem ukusu, možete i da rendate jednu koru od limuna ili jednu koru od pomoranče, to po vašem izboru. Kad smo ovako umutili belanca, ja uvek moram da se smijem, meni ovo ne znam, šta je to sa mnom, uvek stavljam u neku manju činiju, kako ja to mislim, nemam pojma, izgleda ne mislim dovoljno dobro i uvek uzimam nekako manju činiju nego što mi je potrebno i umjesto da operem jednu činiju, ja operem dve činije, ali dobro, kao što sam prošli put isto navela, jednog dana ću valjda i ja to da naučim. Ma ima vremena, mislim da sam još mlada, pa ima vremena, naučit ću ja, dok ostarim ima vremena. U ova belanca stavljali smo 2 kašike brašna, kao što sam rekla upisat ću vam sve to u opisu videa i belanca umutite u čvrst sneg. Žumanca također umutite u kremastu teksturu, onako kao za kremu i dodat ćemo prosejano brašno i jedno pecivo i 2 kašike, mislim da sam, ali upisat ću vam ja u opisu videa koliko i gustina. Ja u kore uvek dodam malo gustina, nekako mi dođu onako baš mekanije. I ovo je čokoladna, kao što sam rekla, čokoladna torta, cela od kora do fila, tako što i u koru dodat ćemo sad 2 velike onako pune ili 20-30 grama kakao. Isto prosejemo kroz ovo sito. I sad ćemo da sjedinimo ove dve smese, znači žumanca i belanca, sjedinit ćemo, lagano ćemo da ih promešamo
i to ćemo lepo da sjedinimo sve. Kako ste mi ljudi, jeste mi dobro? Pišite mi odakle se javljate, kako nas vi gledate, šta vas zanima od nas i šta više volite da gledate. Da li to slano, da li to slatko, za odmor da vam, za putovanja da vas ne pitam, vidim da ne gledate putovanja toliko, ali nažalost moram da vas razočaram, mi i tek tako volimo da putujemo. Ide u pečnicu na 180-200 stepeni, sad sve zavisi kako vama pečnica ili rerna peče. Dok se kolač peče, idemo da pravimo puding. Puding znate i sami kako se pravi ili po receptu sa kese. I u ovaj puding ja uvek dodam nekako i jaja i gustina i pomešam to i eto u čokoladni puding dodala sam i jedan ceo buter od 250 grama. Puding znate i sami kako se to meša, znači samo gledajte u stvari, obratite pažnju da nema grudvice. Ako niste sigurni, onda ja puding, nisam vam ovdje snimila, ali ja svaki puding, moj puding ide svaki put kroz sito. Ostavit ćemo puding da se ohladi, pokrivat ćemo ga sa onom providnom folijom i eto naša kora je isto gotova, također ostavimo da se ohladi i dok se to ohladi popijte i kaficu. Idemo na prerađenje ovog pudinga, pogledajte koliko je lepo i u ovaj puding sam stavila sad jednu ovu čokoladni šlag krem. Da, u puding ako hoćete da vam puding, ja moram ovo da kažem, vi možete samo sa mlekom da napravite, ali ako pravite puding sa pavlakom ili pomešajte pola pavlake što vam piše u receptu na kesici, znači pomešajte pavlaku i mleko. Nemate pojma koliko će vam puding biti onako nežan i ko da je, ne znam nija kako da vam kažem, ali jednostavno je predobar. U ovom umučenom pudingu koji smo stavili onu kesicu od čokolade, dodat ćemo 3 velike kašike Nutella, ali baš velike, 3 pune. Ganaš stavite jer nam treba da se ohladi, znači ganaš pripremite isto na vreme i ostavite ga da se ohladi. S tim što moram da dodam u ganaš, sam zaboravila da dodam dok je toplo još kockicu butera, vidjet ćete posle na kraju. I idemo sa filovanjem. Prvo što ćemo da uradimo, podelit ćemo ovu koru na 3 jednaka dela. Kad napravite koru, jednostavno, najlepše vam kore ispadnu, verujte mi, kad umutite belanca posebno i žumanca posebno. To je kora, ne znam, toliko je vazdušasta da je neverovatno. Stvarno je najlepša kora uvek ispala tako. Ovaj kompot odnosno ovaj sok iz kompota, nikako nemojte da procedite i da bacite, zato što ćemo time da taj sok od kompota ćemo na koru. I sad počinjemo polako da filujemo, s tim što sam ja dodala jedan deo ove čokoladne kreme i sad stavljamo ja sam koristila ove male dikmance, a ima i one velike. Meni se više sviđalo ove male, a vi možete i one velike. Stavite onako da ima svuda i onda ćemo to, ugurajte onako to u fil, u taj fil koji smo stavili na koru i stavite ponovo fil i tako idemo redom sa filovanjem.
Pokrit ćemo još sa jedan deo ovog fila od čokolade, s tim što sam ja morala da dodam još par ovih dikmansa ovde na stranu, kako bi mi torta ispala ravna. I da, kao što sam rekla, da ima puno. Znači, ovo nema veze koliko stavljate, jednostavno punite redom ove dikmanse, koliko ima mesta. Stavit ćemo drugu koru. Na ovu srednju koru dobar sloj Nutele, znači ne znam koliko sam stavila tu, najbolje bi bilo eto da ga ugrejete malo, ja sam ugrejala ovu Nutelu i već mi se bila ohladila, nisam htjela više da je ugrejem, ali najbolje bi bilo da je stavite malo u toplu vodu, da se Nutela lepo ugreje i otopi i onda možete lepo da premažete, ali ja uvek kad pravim za nas tortu, kad mi ne ide za mušterije, onda nekako se ne trudim toliko. Ali ako pravite za prodaju ove torte ili za nekog drugog, onda jednostavno otopite tu Nutelu i lepo vam se posle razmaže na koru. Na tu Nutelu dodajte još jedan deo čokoladne kreme, znači ovu kremu podelite. Izbockajte ovu treću koru s tim što sa nožem i dodajte još malo onog soka od kompota, da vam kora ne bi bila suva. I sad ćemo da premažemo preostalim filom celu tortu. Tu smo već pred kraj, vi možete da dekorišete ovu tortu kako god želite. Ja sam ovaj put rešila da stavim samo onako malo šlaga sa mascarpone sira i malo ovog ganaža, vidjet ćete sad, eto to je to što sam rekla, zaboravila sam u čokoladu da stavim jednu kocku, onako 20 grama butera i morala sam ponovo da ugrejem, ali stavite, najbolje bi bilo da odmah stavite taj buter kako bi vam čokolada bila malo hladnija, meni je čokolada bila još topla, ali kao što sam rekla, ne radimo to za transport, nego radimo za nas kući. I eto, kao što vidite, radila sam je samo sa ovim šlagom, dekorišite po vašoj želji i uživajte u ovoj prelepoj i fantastičnoj torti. Hvala puno još jednom na gledanju i do nekog sljedećeg videa. Ostanite mi svi zdravo. Pozdrav i prijatno!